Sedenča je bilo vreme za druženje, pripovedanje o prošlosti i prilika da se govori o obavljenom poslu u kući i polju. Žene su nosile svoje pletivo, ne želeći da dangube. O nekadašnjim sedenčama mladi ne znaju mnogo, ali su mogli nešto da nauče o davnim vremenima i starim zanatima na manifestaciji Tinejdžeri na sedenču. Imali smo polaznike iz Beograda, imali smo iz Sremske Mitrovice, dosta njih je čulo za našu manifestaciju, dosta njih se javilo. Nadamo se da će se ono održavati i narednih godina i da će postati nešto što će biti znamenitost Pirota. Polaznici su se dobro pokazali, imamo one koji su prošle godine bili ovde i koji su sa nama radili. Ove godine su dodali nešto na svoje već stečeno znanje prošle godine. O istorijskim dešavanjima pevale su članice udruženja Zlatno grlo. One su i plele zajedno sa članicama udruženja Zlatne ruke. Prenosimo ta znanja i iskustva i da se to ne zaboravi, znači da ipak ostane trag i da znaju kako se nekad živelo, kako se radilo, kako se zabavljalo, kako se na sedenče pričalo, kako je bilo lepih stvari, lepih pesama iz naše kraja. Dolazimo ovde jer želim da mladi u što većem broju pokušaju da nauče pletenje, jer po meni pletenje je jedne vrste umetnosti. Od samo jedne niti uraditi džemper, prsluk, čarape, kapicu, šal. To je za mene velika umetnost. Tu kreacija dolazi do izražaja. Ova manifestacija bila je naročito interesantna deci. Ja sam iz Beograda, živim u Omanu. Šta ti misliš o ovoj manifestaciji? Pa prelepo je, super je, imam drugari, naučila sam da pletem, lepo sam se provela. Ima društva i naučila sam da pletem za sad. Šta si naučila da pleteš? Pa trenutno pletem ćebe. Super, upoznao sam nove drugarice, baš je lepo vam. Ja sam i prošle godine bio. Naučio sam da pletem i ja mislim da je ovo nešto najbolje na svetu. Prve godine je bilo malo teže zato što sam učila da pletem, a ove godine mi je bilo lakše jer sam sve to naučila i odmah sam krenula da radim. Na završnoj večeri priređena je izložba radova učesnika. Najbolji polaznici dobili su diplome.